Prema odgovoru Ministarstva prosvete, ekonomska škola Pirot ima 19 slobodnih mesta za upis vanrednih učenika u tri obrazovna profila za prekvalifikaciju do kvalifikaciju. Prosto ne smo dobili kvotu Ministarstva prosvete, tako da od toga trenutka mi smo krenuli s upisom vanrednih učenika. Hoću da kažem da je kvota ograničena, da, da je to određeni broj mesta za svaki obrazovni profil. Mi smo dobili 19 mesta u tri obrazovna profila i ne zamerite mi samo da ne bi povećali brojku, од економскиот техничар добили смо три места за преквалификацију, и звада до доквалификација, значи укупно 5 места економски техничар. Кулинарски техничар 9 места, највише пошто и есте за тај профил највеќе и потражња, пошто е дефицитарен кадр за за, за туа професија. кажем девет места, 5 за преквалификацију, и четири за доквалификација и Трговински техничар, ovaj takođe do kvalifikacije i prekvalifikacije zbog toga što smo imali do pre 10 godina e, obrazovni profil trgovac treći stepen i zbog toga je aktuelna ta e, dok kvalifikacija. Već smo za ovih 7 dana imali šest molbi, tako da od tih 19 mesta šest su već prošla. Osobe zainteresovane za upis za vanredno školovanje mogu da se jave sekretarijatu škole i predaju zahtev, odnosno molbu za vanredno školovanje i dokumentaciju o prethodno stečenom srednjem obrazovanju. Na osnovu toga komisija za vanredne učenike koju imamo, ovaj na čelu sa predstavniku te komisije, radi rešenje. Znači pravi razliku ako je neko završio, ne znam, eto na primjer gimnaziju, ima ta četiri sredočanstva iz gimnazije, predstavnik komisije, Ovaj, pravi razliku i poređenje prva godina tamo, prva kod nas. I onda se napravi to rešenje u kome su ispisani svi predmeti koji trebaju da se nakredno polože kod nas. Znači, srpski imaju svi u svim školama, to se priznaje, ne polože se, matematiko imaju svi i tako dalje i tako dalje. I onda ispade ovaj, samo ta razlika za, za, za polaganje. Kada se to rešenje uradi, to prolazi na nastavničkom veću, Nasičko već je to aminuje i od tog trenutka su učenici vanredno upisani kod nas. Za polaganje predmeta u okviru vanrednog školovanja ovi učenici imaće šest ispitnih rokova. U ovoj srednjoj školi uporedo traje obuka iz računovodstva za nezaposlena lica, a pohađe desetak osoba.